Fenomenalna sezona. Naučili smo na greškama, zapamtit ćemo ono što smo dobro radili, izvukli smo maksimum iz sebe, ali kad imaš ovakve pre svega ljude, a posle toga igrače, onda je sve lakše i sve je moguće. Imamo iza sebe stabilan klub, imamo ljude od kojih sam naučio dosta, mislim na Zvezdana Terzića, na Mitu Mrkelu, na Džaju, Tozu, uvek ih pominjem, Pižona. To su ljudi čiji savjeti su mnogo zlatni. Završili smo sezonu sa trofeom. To su obavezi i ciljevi Crvene zvezde svake godine. Sad ćemo završiti ovaj intervju, otići ćemo na odmor i pitaćete me prvo koje su planovi kad se budemo okupili. A ja ću vam isto ovo reći. Idemo na sve što možemo da uzmemo. Sve što je ispred Crvene zvezde, ona ima obavezu da pokuša da dostigne maksimum. Tako da, još jednom, čestitke navijačima, hvala im, danas su opet bili fenomenalni. Sigurno ne može da se opiše rečima ovaj osjećaj. Mislim da su od prvog do 30. igrača svi podjednako zasluženi za ovu duplu krunu. Dve godine, dve duple krune, mislim da nema više, šta da kažemo, više sve smo radili što je trebalo. Dogurali do osmine finala Lige Evrope, dve duple krune za dve godine i to je to. Najbolja sezona u mojoj dosadašnjoj karijeri. Idemo sada da proslavimo osam delijama i sledeće sezone sve iz početka. Sve najbolje svima i hvala vam na podršci. Evo, kao što vidite, ova utakmica je bila za delije. Pogledajte ovu atmosferu, ovu utakmicu poklanjamo njima.